Pričam sa gošćem Nataša Todović, profesorka u Balijskoj školi, Dimitrije Pavlović, dobro jutro, dobro nam došli. Bolje I dve balerine, Katarina Nišević, Katarina, dobrodošla, i Duna Damjanović, dobro jutro Duni tebi, dobrodošlica takođe. Dakle, Balijska škola Dimitrije Pavlović, pa često ste na gosti, to je lepo i možete da budete još i češće, s obzirom na to da učenici iz vaše škole osvajaju prestižne nagrade na mnogobrojnim takmičenjima, vi ne organizujete samo takmičenje koje su vezane za našu zemlju, to je veliki broj tih međunarodnih, pa se često ide i van zemlje. I to je takođe bio jedan od razloga da i ove godine dobijete i priznanje od grada Pančeva, upravo zahvaljujući tim uspesima koje su vaša deca ostvarila. Verujem da je tu uvek njima podstrek i onako neki veter u leđa. Pa jeste, da vam kažem nešto, svi vrlo dobro znamo koliko je balet zahtevan i težak, da se svakodnevno vežba, mislim i to stalno ponavljamo, i da je prosto negde i prirodno i logično da se taj rad koji se dešava u sali svakodnevni negde i prikaže. Pa samim tim, pošto su devojčice talentovane i vredne, dolaze i do nagrada. Tako da, da, ove godine su dobile nagradu 4 devojčice. Naravno, Katarina i Dunja su među njima. Od takmičenja sa prošle godine, to je bio festival Baletskih škola Srbije, održavan je u Novom Sadu u maju mesecu, je li tako? Da, nisam nešto pogrešila, dobro. I učestvovale su sve tri škole. Lujo Daviću iz Beograda, Baletska škola u Novom Sadu i naša škola Dimitrije Pavlović. Tako da mi stvarno svake godine, bez obzira što smo ozbiljni konkurenti i Baletskoj školi Lujo Daviću i u Novom Sadu, jer smo prosto manji, da, obimno, onako, zadajemo im domaće zadatke, ali tako šta treba, da, kako da nas stignu. Da. Eto, kako da vas stignu, to je najlepše. Da. Da. Jer ja mislim da Pančevo ima jako kvalitetan kadar profesorski i mislim da deca koja poteknu iz Baletske škole Dimitrije Pavlović su solisti ne samo u našoj državi, već i širom sveta. Jeste, i često i čujemo njihova imena, pa kad prođe ime, pa samo se setiš da ovo dete nije išlo kod Nataše, da je bilo u klasi, da je učilo u Baletskoj školi. Da li kod vas ili kod nekog od vaših kolega. Kolega, da, da. Pa, jedna od njih je Anja Ahčin, znate da je ona prima balerina u Kairu, u njihovom nacionalnom teatru. Kako je to lepo kad se kaže prima balerina? Pa to je jedna od najprestižnijih pozicija poslovnih do koje možete da dođete. Mi smo svi jako ponosni. Ona je učenica moje koleginice Katarine Milinković iz Inete Musić, profesorke iz Baletske škole Lujo Daviću. Mi u tom trenutku kada je Anja stasavala nismo imali otvorenu našu srednju baletsku školu. Tako da, mislim, ona je devojka stvarno postigla izuzetne rezultate. Mislim, i drugi su, ali prosto ona je Pančevka, mlada je, u formi je i stvarno je odlična balerina. Lepo. E sad, da nam pričaju Katarina i Dunja šta su one te svoje osvajale i zašto su se odlučile da se bave baletom. I dok sam pripremala pokrivalice, gledam ove vaše koncerte, imala sam priliku i uživo da gledam kako vi to sve izvodite, pa gledam pa se pitam kako to mogu da nauče, ali vežba se svakodnevno, je li tako Katarina? Da. Hoćeš da kažeš koji su tvoji uspesi, ti si eto kao solista nagrađena, šta to znači, to nam stižu nagradu odakle sve? One barem neke najvažnije ili koji su tebi najznačajniji? Pa u Novom Sadu sam bila treće mesto sa solo koreografijom. Na školskom takmičenju ovde u Pančevu sam bila prvo mesto i to mi je čak dosta važno. Mislim, to školsko takmičenje jer me gledaju nastavnici iz moje škole i onda oni vide greške koje možda drugi nastavnici neće videti. Jer oni rade svakodnevno su sa vama, pa znaju tačno šta može da bude slabost, na čemu bi trebalo da se radi. Ti su učenici inače srednje baletske škole. Da. Zašto si se opredelila za balet i koliko je zapravo teško izdesiti sve ono što mi mislimo da je lako, jer to tako izgleda kada ste vi na sceni, a zapravo je tu mnogo truda i rada uložen? Pa, teško je naravno, jer mi to vežbamo svaki dan. To je usavršavanje do sitnih detalja, a zato što
ste rekli valjda kako to vama izgleda, pa to i ja kad sedim u publici kad gledam nekog starijeg i meni to izgleda lako jer ja do tog nivoa još nisam stigla, tako da sve to dođe vežbom i naravno nastavnici koji s nama rade. Jedna balerina, pretpostavljam da mora mnogo toga da se odrekne, pre svega kad pričamo o hrani, pa slatkišima, da ne mora da znači, verovatno to od osobe do osobe, ali pretpostavljam da u tom smislu moraš mnogo da koriguješ, da brineš i u tom smislu o sebi, već u tim tineđerskim godinama. Pa, da, najviše. Mislim, bude sad malo smršaj, pa vrati nek kilo, pa ajde malo opet smršaj. Dosta mora toga da se koriguje da bi došli do toga kako trebamo da izgledamo. Dobro, ali onda izgledate prelepo kad vas mi pogledamo. Pa jeste, ali one, jeste, ali isto tako vi znate da, sad neću vam držim ovde predavanje, ali znate kada uletite u taj pubertet da baš tada morate da povedete računa, ali ne u onom smislu da bilo ko od profesora insistira da deca drže dijete. To ni slučajno. Da, da, da. To nije. Znači, dijete uopšte nisu poželjne, jednostavno se samo kaže izbegavajte ovu brzu hranu, ne znam, peciva, slatkiše. Ali to je kad pričamo zdravo ishrani, da, to bi bilo to, da, ništa to nije. Naravno, znači niko ne insistira. Eto i u tom smislu koliko jedna škola znači, koliko u tom smislu vi brinete o njima. Ne samo da ih naučite to zbog čega su oni upisali školu, već i u tom segmentu. Pa ja znam da sigurno će njih dve da se slože sa mnom, da su svi učenici zaista koji su u baletskoj školi, da li su u osnovnoj, da li su u srednjoj, oni su svi privilegovani. Jer mi stvarno o njima vodimo računa kao o svakom pojedincu. Bez obzira što oni imaju grupnu nastavu, ali su oni svako individua za sebe. I vi morate prema svakom učeniku da se njemu posvetite, da njega razumete, da vidite dokle on stigao, koliko mu još treba, da li mu treba pojačanje neko, da li treba malo da se odmori itd. itd. E, Dunja, došli smo i do tebe. Ajde da čujemo tvoje rezultate. Pa ja sam na festivalu u Novom Sadu sa grupnom koreografijom u kojoj sam ja. Osvojili smo drugo mesto. A pre toga na školskom, kao solo, sam osvojila treće mesto. Pretpostavljam da si ponosan na svoje uspjehe i na svoje. E sad, šta ti više voliš, da nastupaš grupno ili da nastupaš kao solo? Odlično pitanje. Ne znam, ja imam želju da nastupam solo, a meni je sve jedno uvek bilo da li igram. Samo da bi igrala, meni je to bitno. To je zapravo tebi najvažnije. E sad samo nešto da mi objasnite, je li to klasičan balet ili kad pričaš o ovome je i modern balet? Šta, znači, šta? Klasičan. Mi radimo klasičan balet. Znači, klasičan balet isključivo. Znači, ovo što je profesorka rekla, to ste u grupi. Koliko vas ima u grupi i koja je to... E, se to kaže koreografija, kako se kaže u baletu? Jeste koreografija, tako je. Pa oko 12 deseta, tako nešto. Kako se vi svi uskladite? To mora da bude onako pod konac? E? Svi isti? E, tako. Je li to? Treba tako da izgleda? E, kako se to usklade? Ajde, objasni mi. Pošto to sve treba da bude savršeno, to sve u baletu. Balet je onako jedna savršena umetnost, to stvarno, to ne može da bude sva. Prvo, ne znam, uopšte mi nije jasno. Ali opet pričate, vežbate, kako nosite one patike i verujem da tu ima i žuljeva i povreda, ne povreda, nego ožiljaka raznih treba izdržati, ali opet kada se stane, verujem, kada krene ta muzika, da nema ništa lepše, zaboravi se, tako? A kako se uskladite vas 12 ili 10? Pa moramo da pratimo muziku i sve nas da se, kao da imamo oči na leđima i da se sve pratimo. Aha, bravo. Da možemo sve... u isto vreme, kao ne zavisi kakva je koreografija, ali da se uskladimo sve uz muziku i da jednostavno da pazimo da sve dobro uradimo. Što znači da za to treba, ajde reći ćeš mi, ne znam, da li treba više vežbanja kada si solista, pa sve zavisi od tebe, ili treba više vežbanja kad vas nekoliko treba da se uskladi? Ja mislim da treba kad si solista, zato što onda svi gledaju baš u tebe. Svaki detalj se prati. Da, na sceni se tada sve vidi. A imaš neku koreografiju, neki segment iz baleta koji se tebi najviše dopada, nešto što najviše voliš da igraš? Pa sad, ne znam tačno. Evo, tu je Nataša, ima recimo nešto što je baš leži? Dunji? Da. Pa Dunji leži nešto što je onako malo demi karakterno, kako mi to zovemo, a to su neki karakterni pokreti koji nisu čista klasika,
zato što ona ima izrazito dobar sluh, jako dobro prati i sluša muziku i prosto ima taj nerv da odreaguje u pravom trenutku kada je to potrebno. Imate decu koja su malo usporenija, koja malo kasnije to im to legne, prosto im su takvog temperamenta i karaktera, ali ima nekoga koja je živ kao Dunja i koja automatski odmah sve čuje, kao i Katarina, tako da ma sve su one super. Pa jes, svakako. Yes. Kad su soliste u baletskoj školi, svakako yes. još osvajaju nagrade. Katarina, imaš ti neko omiljeno izvođenje u baletu? Pa, sad vežbamo dosta Pahitu i onda je to baš počelo da me onako Pahita i dosta gledamo. I... Da te obuzima. Da. Da, baš dosta i radimo i gledamo i igram i čak i varijaciju za takmičenje koja je iz Pahite i onda me to poslednje vreme Otiviše. Baš... Da. Dobro, takmičenje su uglavnom druga polovina, kad pričamo o baletskoj školi, tako? Jeste, drugi sledeće deo. Godine, da. Da, sledeće godine sve kreće od marta, pa negde u julu se to sve završava. Puno imamo obaveza, ali ja bih želela da najavim nešto što je sada u bliskoj budućnosti, a to je koncert povodom dana škole, koji će biti održan 15. decembra u kulturnom centru našem u Pančevu. I tog dana će biti dva koncerta. Osmislili smo malo drugačiji sadržaj, tako da od 17 časova će nastupiti osnovna baletska škola i naravno naša pripremna odeljenja, oni najmanji, najslađi, tako je. A od 19 časova će nastupiti kompletno srednja škola sa sva tri odseka, to su znamo, klasičan balet, savremena igra i narodna igra. I u tom segmentu ćemo izvesti predstavu Pahita koju je sad upravo Katarina pomenula. Radimo na tome i to će biti onako jedan spektakl. Doći ću. Obavezno. Neću vas zaboraviti, zvaću vas ja i pre taj 15. da najavimo detaljnije, da pričamo o ta dva koncerta koja očekuju pančevačku publiku i verujem da će sala za oba koncerta biti puna. Čestitke, kao i uvek, da, uvek je puna. I lepo je tamo uživati, to je nekako poseban doživljaj kada baletska škola ima koncert, to je malo drugačije nego svi koncerti inače koji se održavaju na ovom mestu. Devojke, sve čestitke, koja su evo da čujemo ambicije, prima balerina, narodno pozorište, inostranstvo ili ste još mlade da razmišljate o tome, Dunja? Pa ja još nisam sigurna jer mala sam da bi još razmišljala o svemu tome, ali ja se nadam da ću nešto više postići u baletu. Dobro, želimo ti to, ti Katarina? Da. Pa zato što sam već sad prva srednja i mislim, nije to tako blizu, ali kada gledamo tako i jeste, pa razmišljam da onda konkurišem za pozorište i ja i mislim, moja klasa, to je sigurno. I ono što je meni interesantno, evo za sam kraj da kažemo, ove godine učenik generacije u baletskoj školi bio dečak. Imaće osjećaj se dobro, da, izuzetan. Yes. Da, onako, kad kažete baletska škola, pa negde baš ne da očekujete dečaka, ali eto koliko se dobro radi, da li su u pitanju devojčici ili dečaci. Da. Upišite detu u baletsku školu, ako imate želju detu da nauči, da ima još nešto dodatno u svom obrazovanju. Pa mislim da mi tako obrazujemo naciju pre svega, znate, jer mnogo je bolje kada su deca negde nego nigde, i kada rade neke kvalitetne stvari, kada slušaju jako dobru muziku, kada se međusobno druže. Tako, ja samo moram da dodam ovo za Ivana, što si rekla, jeste đak generacije i jako smo ponosni na Ivana, on je sada u Narodnom pozorištu primljen posle audicije u junu mesecu koja se desila u Narodnom pozorištu i tako, eto. Idemo dalje. Vidimo se već 15. decembra na koncertu u Dvorani kulturnog centra. Hvala što ste izdvojili vreme, došli danas. Hvala vama. Hvala vama.